ne uvek. Ne mogu da ukapiram kad to radi. Jer nekad uzme, nekad ne. Da, kad je gladno ovako, a ono kad baš nije mnogo gladno, onda pije. Neću sad jedno pije. Božo? Ne, moj. Kuku, meni koga to slikaš? Božje Darku. A kako pije to mleko? Vidiš, ne uvijek, eto vidiš.